Dobar dan, ja sam Sanja Dragićević-Babić. Vi gledate Tako stoje stvari. Utorak je pa da vidimo šta smo vam pripremili za danas. U svoje renesansno znanje ne sumnja. Aktuelni je vice šampion Srbije u kvizovima i četvrta žena kviza na jedinstvenoj svetskoj rang listi. Naša gošća danas Milica Jokanović. I ovog utorka zanimljivosti iz sporta, a u protezanju vežbe za trudnice. Kako u Vranju izgleda borba protiv pušenja. 7 godina posle Jorgosa Papandreua, grčki premijer Aleksis Tsipras stiže u zvaničnu dvodnevnu posetu Srbiji. Predviđeni su susreti sa predsjednicima države i vlade i održavanje biznis foruma. Premijer Grčke dolazi sa porukom podrške Srbiji na putu ka Evropskoj uniji, ali i sa planovima za unapređenje privredne saradnje. Idemo sada do Palate Srbija, gde se nalazi naš izveštač Biljana Radulović i gde je sve spremno za svečani doček. Ako je dao izjavu, da. Dakle, uoči posete premijer Grčke poručio je da je Srbija ključna za širi Balkan, da bi zato bilo poželjno da postane punopravni član evropske porodice. To je jedna od poruka koje smo mogli da čujemo prethodnih dana. Premijer Grčke je dakle prvi put u Srbiji od kad je izabran za premijera Grčke. Očekuje se da on narednih nekoliko minuta stigne ovde u Palatu Srbije gde mu je priređen svečani doček. On je ranije boravio dakle u Beogradu, boravio je 2014. ali tada kao lider najveće grčke opozicione stranke Sirize. On je tada posetio bioskop Balkan koji je okupiran, odnosno pristalice, oni koji su se protivili lošim privatizacijama bioskopa su okupirali taj bioskop, pa je on posetio ljude koji su tih dana protestovali u Beogradu. Osim premijera Grčke, ovde će biti ministri koji će imati i bilateralne sastanke sa srpskim ministrima. Tako i u 10 časova i 15 minuta dok se budu sastajali premijer Grčke i premijer Srbije, razgovarat će ministri inostranih poslova Srbije i Grčke, Ivica Dačić i Nikos Kiprijes. Planirano je da se u 10 sati i 45 minuta sastanu delegacije dve države. Biće omogućeno snimanje, ali ne i slušanje celog sastanka dve vlade. Ono o čemu će razgovarati i što će biti dogovoreno čućemo verovatno na konferenciji za novinare koja je planirana u 11 sati i 45 minuta i koji će držati dva premijera, dakle premijer Vučić i Aleksis Tsipras. Oni će, dakle, nakon toga grčki premijer sastaće se sa predsjednikom Srbije u 12:15, a nakon toga, nešto kasnije posle toga, zajedno sa grčkim privrednicima, dva premijera otići će do hotela Metropol gde će biti i organizovan poslovni forum Srpsko-grčki forum, na kom će učestvovati više od 70 preduzeća iz Grčke i više od 150 preduzeća iz Srbije, iz različitih oblasti. Naravno, prethodnih dana tokom razgovora sa ambasadorom Srbije u Atini, Dušanom Spasovićem, grčki premijer je rekao da od sastanka koji će imati danas u Srbiji očekuje da intenziviraju politički dijalog, ali i da pojačaju ekonomsku saradnju koja je tradicionalno dobra između dve zemlje. Da podsjetimo, diplomatski odnosi između dve zemlje uspostavljeni su 18. januara pre 138 godina i kada se posmatra odnosi dve zemlje su tradicionalno dobri i prijateljski i sva važnija spoljnopolitička pitanja Srbije, Grčka je podržavala, između ostalog nije priznala nezavisnost Kosova, što je za Srbiju izuzetno važno pitanje. Osim toga, očekuje se nastavak grčke podrške u tom putu, ali i nastavak grčke podrške u evrointegracijama Srbije. Pre nekoliko dana, dakle, u razgovoru sa ambasadorom Dušanom Spasovićem mogli smo da čujemo i prenetu zahvalnost Srbije baš zbog principijelnog stava Grčke da ne priznaje nezavisnost Kosova. Dakle, u sklopu sastanka poslovnih delegacija biće reči dakle i o poslovnoj saradnji, to kako smo mogli da čujemo, i prethodnih dana u intervju Listu Politika grčki premijer je između ostalog napomenuo da bi trebalo pojačati saradnju u oblasti transporta, što znači posebno misleći na železnički saobraćaj, jer upravo Luka Pirej koji su nedavno kupili, većinski deo su kupili kineski partneri, bi trebalo da bude jedna od strateških tački oko koje bi dve zemlje mogle da sarađuju. Čuli smo dakle našu koleginicu Biljanu Radulović koja prati posetu grčkog premijera Srbiji. Naravno, tokom emisije, u našim narednim informativnim emisijama pratit ćemo ovu posetu. Mi idemo dalje. Danas u Srbiji obeležava Nacionalni dan bez duvanskog dima pod sloganom Odrasli puše i mene guše. U Domu zdravlja u Vranju je Danica Mirić. Danice, na koji način se Vranjanci priključuju akciji?
u Domu zdravlja. Mi smo dakle ispred Doma zdravlja. U holu se održava akcija gde učestvuju Crveni krst u Vranju, Zavod za javno zdravlje i Centar za prevenciju Doma zdravlja organizuju kako bi skrenuli pažnju na štetnost cigareta i to koliko je on rizikofaktor za mnoge bolesti. Da čujemo doktora šta žele da poruče ovom akcijom. Pre svega mi svim našim građanima želimo da poručimo da imaju pravo da žive i rade u sredini bez duvanskog dima, da budu informisani o štetnom uticaju i zdravstvenim posljedicama upotrebe duvanskih proizvoda i izlaganja duvanskom dimu, što u stvari predstavlja aktivno i pasivno pušenje, što je u stvari u skladu sa sloganom naše današnje akcije odrasli puši, decu guše. Ono što je jako važno jeste istaći da smanjenje upotrebe duvana predstavlja jednu od najvažnijih preventivnih mera za očuvanje i unapređenje zdravlja i ono je u stvari cilj zakona koji je donešen, Zakon o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu. Želimo da ukažemo na sve veću izloženost duvanskom dimu upravo na mestima na kojima zakonom to nije regulisano, a to su u stvari pre svega naša domaćinstva, što je ostavljeno na savesti naših građana, pa imamo podatke da čak 65% odraslih i 63,4% dece i školske omladine starosti 13 do 15 godina jesu u stvari izložena duvanskom dimu u svojim domaćinstvima. I još jedna stvar koja je jako važna, želimo da podržimo izmenu zakona u delu regulisanje upotrebe duvanskih proizvoda upravo na mestima gde mladi se najviše okupljaju. Znači, to su kafići, restorani, klubovi, sve veći broj kako odraslih, tako i dece. 52% su izloženi upravo na tim mestima, što pokazuje visoku tolerantnost društva kad je u pitanju upotreba duvanskih proizvoda. Naša poruka i podrška ovom zakonu jeste da proteramo duvanski dim 100% iz svih ugostiteljskih objekata bez ikakvog ograničenja, što bi bio u stvari korak bliže 100% sredini bez duvanskog dima, koja je u stvari jedan od osnovnih preduslova za naše dobro zdravlje. Vi često i organizujete takve akcije ne samo na nacionalni dan bez duvanskog dima, pa je bilo još koristi neke koji su vaši predlozi da se... Ovako, Centar za prevenciju Doma zdravlja u Vranju između dva značajna datuma, a to je 31. januar kao nacionalni dan bez duvanskog dima i 31. maj kao svetski dan bez duvanskog dima, proglašava kampanju Pušenje ili zdravlje s obzirom na činjenicu da je svaki treći učenik 7. i 8. razreda osnovne škole probao duvanske proizvode, a da je čak 13% njih jesu u stvari aktivni pušači. Naša ciljna grupa će biti školska deca, tako da ćemo u ovom periodu, znači od januara do maja, da sprovedemo kontinuiranu edukaciju školske dece upravo na temu štetnosti pušenja, odnosno štetnosti duvanskog dima kako za osobe koji su pušači, tako i za one osobe koji se nalaze u njihovoj neposrednoj blizini, a nisu pušači. Hvala vam. Dakle, danas u okviru akcije doktori Centra za prevenciju Doma zdravlja merili su i nivo šećera u krvi građanima i pritisak. Sanja? Hvala na ovom uključenju. Dakle, vidjeli smo kako se bore, tako da kažemo, protiv duvanskog dima u Vranju, a koje sportske discipline se neguju ostatku sveta. To će vam reći moj kolega Stefan Bendić iz sportske redakcije Naše kuće. Zdravo, Stefane. Zdravo. Danas baš retke discipline. Retke discipline. Ajde da počnemo od prve. Gotovo nepostojeće discipline koje jednom godišnje se održava ultramaraton svetski, taj World ultramaraton, koji se trči na 7 kontinenta u 7 dana na 7 različitih klimatskih zona i ne znam, temperatura. Tako su prethodne nedelje trčali njih jedno 500 su počeli taj maraton i zaista je tako kao što sam rekao. Dakle, oni provedu negde oko 60 sati u avionu i u putu na ta mesta, a svo ostalo vreme trče. Dakle, počeli su ovde na Arktiku. Prvi maraton i trči se naravno ona vrednost koja je blizu 42 km, tako da oni trče i na minus 20 i na plus 50 i sve to u roku od 7 dana. Ovaj gospodin je za mene pobednik, iako on nije pobednik, ovaj jeste, Amerikanac. Zašto kažem za ovog prvog gospodina? On je slep, evo ga ovdje vidimo ga u pratnji i istrčao je 7 maratona za 7 dana, iako je apsolutno slep i
Naravno, mora da ima pratijaca, ali zaista neverovatna stvar da neko za 7 dana ko nema takvu kontrolu, znači snaga volje sve može. Trčali su prvo na ovim neverovatno hladnim mestima, a onda su se preselili malo na toplija mesta, išli su u Čile, pa u Miami, pa onda u Madrid, pa u Maroko, pa u Emirate i na kraju su završili u Sidneju, kao i uvek, kao i svake godine, tom noćnom trkom. Nisu bi imali loša vremena, dakle, ovaj gospodin koji je pobedio je u proseku trčao negde ispod 2 sata maraton, tako da je bio, ne 2 sata, ispod 3 sata. Tako da bio je jako dobar u svom trčanju, bez obzira na to što je veći deo vremena provodio u avionu ili u autobusu spavajući i odmarajući se za naredni maraton. Ako je tu uopšte i odmor. Ali trčalo se i u Engleskoj, i to sa preprekama. Trčalo se i u Engleskoj, da, to je tough guy trka. Dakle, čvrsti momak ili već kako bi to moglo se prevede kod nas. Trka koja se održava već 30 godina je apsolutni fenomen u svetu. Postoji nekoliko trka i sad neki čak i veliki brendovi pokušavaju da naprave te trke kao da budu svetski popularne. Ova je najveća na svetu i ona nema najviše učesnika, ali najpopularnija iz najviše zemalja na svetu dolaze ljudi da se takmiče. Poenta je u ovim preprekama, poenta je u tome da se vrlo teško preći jer se trka odvija blizu Wolverhamptona u Velikoj Britaniji, dakle tamo je sad jako hladno. Oni dobar deo vremena provode pod vodom, po blatu. Teren je kao za neke vojničke igre i vrlo je teško preći ga. Pritom učestvuje preko 5000 ljudi. Izboriti se samo muškarci? Ne, ima i žena. Zašto da tough guy? Pa dobro, i vi možete biti tough guy. Gajka. Pobedio muškarac. Možda će neke druge godine žena pobediti. Mislim da je bio jedan kadar sa jednom damom koja, retke su naravno, nisu česte da se takmiče, ali bilo je prilike, joj, šta sad da radim, ovako je lice, joj, a nam sva je blatnjava naravno ispod vode i tako da ne bi baš preporučio ženama da se bave ovim, ali dobro. Ne bi ni ja tebi. Treća priča, nadam se da nikada neće biti uvrštena u nekoj zvanične sportske discipline, meni se iskreno ne sviđa, bacanje tuna. Da, bacanje tuna, pa Australija je najveći izvoznik tune i u ovom delu koju ćemo sad vidjeti Australije je to takmičenje tradicionalno ko zna koliko godina. Oni čak ni ne znaju koliko godina. Baca se tuna u dalj i događaj jeste bizaran, izuzetno bizaran. Pritom to je za njih manifestacija, ne znam, kao za nas rakijada. Ja to ne bih upretila. Da, sad tu već bi mogli da se borimo. To je za njih jedan tradicionalni događaj kojim su oni oduševljeni. Recimo, premijer Australije, gospodin koji je uručio pehar ovom momku, koji je bacio nešto preko 18 metara. Dakle, premijer Australije je dan koji je dan Australije, taj Straja Day, tih njihovih kao nacionalnih običaja, on je uručivo nagrade tim pobednicima. Dakle, to nije neki događaj koji organizuju neki ljudi koji, eto, niko ih nikad nije video. Dakle, to je vrlo popularan događaj u Australiji koji gledaju ljudi gde se takmiče. Izvinjam se. Gde se takmiče veliki broj takmičara, ali ima čak i dobru nagradu. Nisu napisali koja je nagrada, međutim u izjavi ovoga pobednika on je rekao da je njemu pribavljava bila novčana nagrada i da je to u stvari jedan trenutak gde on može nešto da izjavi u životu. Nije nešto mnogo pametno rekao, kao nije ja sada, ali što si samo kritičan danas, Stefane. Hoćemo da pređemo na golf, neki malo ozbiljniji sport. Hoćemo, pa mislim, da, ozbiljniji, jeste. Jedan Španac koji, Jon Rahm, dakle nema špansko ime ni prezime, je osvojio američki korača u golf. Zaista na jedan lep način je uspeo da završi turnir i da osvoji, eto, kroz 4 dana nekih tričavih $1.260.000. Tu cifru znamo, za bacane tune ne znam. Da, to nam nisu rekli. Svaka mu čast, svaka mu čast. Tebi hvala na ovim vestima iz sveta sporta, zanimljivim. Volim kada ovako zanimljive vesti pronađete gde ne možemo i koje ne možemo da vidimo u svakoj nekoj informativnoj emisiji. Trudimo se. Hvala, Stefane. Mi se sada vraćamo ispred Palate Srbije gde je upravo stigao grčki premijer Aleksis Tsipras.
Očekujemo svečani doček grčkog premijera ovde na crvenom tepihu ispred Palate Srbije. Grčki premijer Aleksis Cipras boravi u dvodnevnoj poseti Srbiji. On će se danas prvo sastati sa premijerom Srbije, a zatim će delegacije dve države sastati se oko 10 časova i 45 minuta. Dva premijera obratit će se oko 11 časova i 45 minuta, a zatim će se grčki premijer sastati i sa predsjednikom Srbije. Grčku delegaciju ovde dočekuju predstavnici vlade Srbije, ambasador Srbije u Atini. Oni će, dakle, razgovarati između ostalog o intenziviranju političke saradnje, ali i jačanju ekonomskih odnosa. Da podsjetimo, samo u 2016. godini, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u prvih 10 meseci ukupna razmena Srbije iz Grčke iznosila je 324,6 miliona evra. Dakle, ima još prostora da se ta saradnja pojača. O tome će biti reči i na poslovnom forumu koju Privredna komora Srbije organizuje u hotelu Metropol i na kom će učestvovati više od 70 privrednika, odnosno preduzeća iz Grčke i više od 150 preduzeća iz Srbije. Jedna od tema kojima, kako je najavio u intervju za list Politika grčki premijer juče, o kojoj bi moglo da se razgovara kada je reč o ekonomskoj saradnji, je intenziviranje sporazuma u oblasti transporta, konkretno u oblasti železničkog saobraćaja, s obzirom na to da većinski udeo u vlasništvu grčke luke Pirej od pre nekoliko meseci zapravo vlasnici su Kinezi i to bi moglo da bude deo projekta Jedan pojas, jedan put, gde bi i Srbija i Grčka mogli da se uključe u takozvani novi put svile. Još jedna od oblasti o kojima će se razgovarati je jačanje bezbednosne saradnje. To je, dakle, sve ono što bi moglo da se pojača. Da podsjetimo, odnosi između dve zemlje su tradicionalno dobri, prijateljski, bar se tako ocenjuju. Diplomatski odnosi uspostavljeni su pre 138 godina. I Grčka je, barem do sada, pokazalo se za sva važnija spoljnopolitička pitanja podržavala Srbiju. Dakle, tu posebno, i kako smo mogli da čujemo u izjavi srpskog ambasadora u Atini, posebno se ističe podrška, odnosno sprečavanje zemalja koje podržavaju nezavisnost Kosova. Grčka nije priznala nezavisnost Kosova, da podsjetimo. Evo vidimo dolazak, tu je i premijer Srbije koji dočekuje svog grčkog kolegu. Njih dvojica će se nakon toga uputiti u Palatu Srbije. Počasni pozdrav, ale, tu! Počasni bataljon garde, postrojen u vašu čast, raportira major Mirko Mirković.
Kako možemo da vidimo, grčkog premijera dočekuju predstavnici vlade Srbije. Da podsjetimo, ovo je njegova druga poseta Srbiji, prva poseta od kako je izabran za premijera. Prethodni put 2014. bio je u Beogradu, ali kao predstavnik tada najjače opozicione partije Sirize. Između ostalog, treba podsjetiti i na bilateralne sporazume koje su Srbija i Grčka potpisivale. Prvi takav sporazum u modernoj istoriji potpisan je 1951. i odnosio se na oblast vazdušnog saobraćaja. Sada očekujemo sastanak premijera Srbije i Grčke. Nakon toga sastaće se dve vlade, a oko 11 časova i 45 minuta očekujemo obraćanje premijera Ciprasa i premijera Vučića. Mi se vraćamo slikom ponovo u studiju i vraćamo se ponovo našoj redovnoj rubrici Nazdravlje. Da li pored raznih saveta i predloga za brz i zdrav doručak preskačete taj obrok pod izgovorom da ujutru nemate vremena? Podsjećamo još jednom na važnost prvog obroka u danu. Ko ne doručkuje, ne zna šta gubi. Ne govorimo o ukusnoj hrani, već o zdravlju. Doručak vas štiti od gojaznosti, dijabetesa, srčanih oboljenja. To tvrde naučnici sa Harvarda, a pridružuju im se i kolege iz Srbije. Svaki naš doručak bilo bi korisno da sadrži određenu količinu takozvanih složenih ugljenih hidrata koje dobijamo iz žitarica, pre svega onih integralnih, a jedna od njih je svakako ovas, koji sadrži između ostalog nerastvorljivi beta-glukan kao dijetno vlakno koje između ostalog pomaže snižavanju holesterola u krvi. Zdravlje ulazi na usta od ranoga jutra i najpre stigne do srca. U Srbiji su srčana oboljenja učestalija nego drugde, a nepravilna ishrana jedan je od uzroka. Više faktora utiče na pogoršanje zdravlja i generalno na srčane bolesti. Ne možemo da izdvojimo jedan kao celinu, ali kad imate fizičku neaktivnost, kada imate povišen holesterol, nezdrav način života, nezdravu ishranu, stres, pušenje. O ovim faktorima rizika, nažalost, počinjemo da razmišljamo tek nakon 35. godine. Istraživanje pokazuju da i tada to činimo tek ako nam je zdravlje već narušeno. Promena navika dolazi ne sa godinama, već sa zdravstvenim problemima, nažalost. Umesto da bude obrnuto, da pravilne navike u smislu zdravog stila života negujemo od najranijeg uzrasta. Ne pamtim kad sam vidio čoveka koji je došao na pregled preventivno. Svi dođu kad zaboli u grudima, svi dođu kad je pritisak povišen, svi dođu kod enormnih glavobolja, svi dođu pa možda u 5 do 12, možda u minut do 12, a nekoga i dovezu. Zato je važno da o tome mislimo na vreme. Ja verujem, duboko verujem da je najznačajnije da se krećemo i da se vratimo u pokret. Znači da se pokrenemo ponovo i da svojim telima uvedimo neki pokret. Znate ono, danas se ljudi povređuju kada se sagnu po hemijsku da uzmu i onda ih zaboli leđa. A ranije su se ljudi povređivali kada su jahali konje, kada su radili u bašti. Tako da mislim da je jako i krucijalno da se vratimo fizičkoj aktivnosti. Preporuke za zdrav način života su zapravo jednake u svim životnim dobima, ali ako podlačimo 35 godina i stariji uzrasni period, to podrazumeva pravilnu ishranu, dakle redovne obroke, raznovrsnost. Raznovrsni i zdravi obroci ne moraju uvek da budu bezukusni. Kuvari imaju rešenje. Kombinacijama različitih voća, opet što sezonskih, što nekih ovih koji su nam dostupni sad i tokom zime, tako tropskog i tako, sa ovsenim pahuljicama, sa različitim nekim, nešto sad je u posljednje vreme dosta moderno, ono što zovemo superhrana, superfood, u stvari tu neke čija semenke, različita kokosovo ulje, tako te neke stvari koje u stvari u malim količinama doprinose zdravlju, a u stvari negde su izuzetno ukusne. Tako da kombinacijom tih sastojaka mislim da možemo izuzetno lep doručak da napravimo. Savremena medicina danas zna da pravilna ishrana ima ulogu ne samo u unapređenju i očuvanju zdravlja, već u prevenciji i zaštiti od bolesti. Ljudskom organizmu neophodan je veliki broj hranjivih materija za rast i razvoj, ali je važno da ih unesete u pravom trenutku. Zato moramo od najranijeg uzrasta da naučimo da redovno doručkujemo.
Za sledećeg gosta možda će vam zatrebati pomoć prijatelja ili odluka da idete na sve ili ništa. Daćemo vam nekoliko asocijacija. Pod A – znanje, pod B – potera, pod C – slagalica, pod D – kvizomanka. U svoje renesansno znanje ne sumnja. Aktuelni je vice-šampion Srbije u kvizovima, a zahvaljujući tačnim odgovorima, ona je i 4. žena kviza na jedinstvenoj svetskoj rang listi. Konačan odgovor, moja današnja gošća je Milica Jokanović. Milica Jokanović je pravnica, dete profesora istorije i geografije. Od malene je uživala u čitanju enciklopedija, a obrazovanje je njena ljubav. Šampionka je slagalice. Karijeru tragača u poteri počinje kao najuspešniji takmičar tog kviza. Pobeđivala je u visokom naponu, bila najbolja u kvizu sam protiv svih. Za nju je svaki kviz zabava. Njena životna filozofija je da u sve sumnja osim u svoje znanje. Nadimak nema, ali je poznata kao plava kravata koju je nosila na snimanjima. Zovu je i princezom od znanja, a njeno oružje u kvizovima je brzina kojom odgovara na pitanja. Mogu li da odgovorim? Možete. El Alamein. Za Milicu kažu da je nekad bila obična devojčica, dok joj enciklopedija nije pala na glavu. I konačno Izrael. Tako je, Milice, odlično. Milica Jokanović, moja gošća danas, tragač u poteri. Milice, ima li pitanja na koje vi nemate odgovor? Nađe se i takvih. Ipak ih ima, znači. A pred kojim pitanjima ostajete nemi? Možda znate odgovor, ali ostajete nemi. Pa nekad se desi, pošto je u poteri brzina ključan faktor, da u uskom manevarskom prostoru se jednostavno sapletem i kažem prvo što mi padne na pamet, ne razmislim dovoljno. Međutim, potera je ujedno i kviz gde čovjek ima pravo na grešku. Jedan netačan odgovor ne eliminiše ni tragača ni takmičara. Na nekim drugim kvizovima čovjek da jedan netačan odgovor i saplete se. A da zanemim, to je baš retko kada su baš neka teška pitanja, trivije, kao što mi kvizaši kažemo. Kako su to pitanja? Pa ne znam, na primjer, pevači iz afričkih zemalja i tako nešto. Jasno, da, jasno. Otkud motiv za učestvovanje u kvizovima, Milice? Od malena sam radoznala, živog, vedrog i nemirnog duha. Upijala sam znanje kao sunđer vodu. Moja želja za znanjem je bila neverovatna i želela sam da naučim što više iz enciklopedije koju mi je poklonio otac. Kada je jednog dana došla mogućnost da se to sve ostvari, da se sve to realizuje pred televizijskim kvizovima, bila sam srećna zbog toga. Imala sam jako lepo detinjstvo uz oca i enciklopedije. Poklanjao mi je veliku enciklopediju prirode, veliku enciklopediju nauke i jednu na engleskom jeziku koja je propala u ratu, nje se ne sjećam tačno jer sam imala 8 godina, tada jezik nisam tečno govorila kao danas. Da, vi ste iz Zenice u stvari zbog rata došli, jel tako, u Srbiju i rekli ste da je veći deo biblioteke koju ste imali dole nestao u ratu. Ali i vi sada radite na vašoj biblioteci. Koliko knjiga sada ona broji? Pa nekoliko stotina, ali stan mi je mali, 30 kvadrata, tako da ne može ni da bude mnogo veća. Milice, zašto dokazivanje u kvizovima? Rekli ste da u nekim prethodnim vašim intervjuima da vama nije motiv novac, nego baš to, dokazivanje. Pa da pokažem svoje znanje, da uživam. To je pre svega za mene jedna velika zabava. To je jedan predivan osjećaj koji se ne može ni sa čim uporediti. Ja zaista volim svaki taj trenutak. Upale se svetla, upale se kamere, taj kontakt oči u oči s takmičarom. I mnogo je opuštenije biti tragač nego takmičar. Jel jeste? Jeste, navikne se čovek, stekne rutinu, ali ujedno ta čar se ne gubi. I dalje je onako magično i privlačno i mogu da kažem da sam zaljubljena u kviz. Koliko se pripremate? Koliko čitate? Pa mnogo. Glavni izvor mi je internet, Wikipedija naravno, kliktanje s linka na link. A tu su i interaktivne Facebook grupe gde se kvizovi od jutra do mraka zbivaju. Jedan pita, drugi odgovara. Razne forme imaju, od prepoznaj sliku iz filma do pitanja i odgovora i nekad su tu i štampane enciklopedije, nekad Politikin zabavnik. Vikendom više nego radnim danom. Nekad kad imam puno posla ne stignem radnim danom ni da pogledam, ali vikendom uvek. Ali kako pamtite? Fascinantno je to i mnoge moje kolege i koleginice su, kada su čule da ćete danas doći kod nas u studiju, rekle pitaj Milicu kako to pamti. Ja pročitam, ja to odmah zaboravim. Da li se više puta vraćate na to? Da li koristite asocijacije neke? Kako vam u tim vašim, tako kažemo, fiokama u glavi ostane toliko podataka?
Pa ne, imam dobru memoriju, čim čujem nešto zapamtim, mada nekad ima izuzetaka. Na primjer, skoro na jednom kvizu je bilo ime nekog grčkog košarkaša afričkog porekla koji je jako komplikovan i koji još uvek nisam uspjela da zapamtim. Nekad se desi i to. A da li koristite asocijacije nekada? Pa koristim, na primjer, ako završava sa 8.3, ja sam 83. godište ili tako nekad, na primjer, broj. Brojke tako, znači pamtite. Po datumima iz mog života, po ne znam, rođendanima bliskih, dragih ljudi, po datumima kad mi se nešto desilo. Je vam dovoljno jednom da pročitate to što vas interesuje? Uglavnom da, ali ima i izuzetaka, kao što sam rekla, kad je ime baš rogobatno. Jasno. Koliko je teško ili nije teško nositi toliko znanja? Pa nije teško u smislu da ima jako prijatnih situacija. Ne znam, ljudi me sreću na ulici, pa jel može jedan autogram, jel može jedan selfie, pa me, ne znam, taguju na Facebooku da su se slikali sa mnom, šalju mi zahteve za prijateljstva. A nekad bude i reakcija da budim, ne bih rekla strah, pre bih rekla strahopoštovanje. Jer je moja uloga tamo da ja budem stroga. Ja sam jednostavno na takvom poslu da neke takmičare moram i da stignem. Meni je svih njih žao, ja bih voljela da svi oni prođu, ali jednostavno mi to nije u opisu posla. Primetimo nekada i vašu reakciju kada se baš nadmećete na kraju, jel tako, sa ekipom i kada ostane bukvalno još jedan odgovor do kraja i vi ih stignete, oni izgube i vi kažete čestitam zaista, ali stvarno mi je žao. Zaista bude žao taj što vi kažete posao ste odradili kako treba, ali oni su izgubili. Pa bude. Jedno mi je bilo posebno žao, čovjek je nanizao da li 12 ili 13 tačnih odgovora i postigao je rekord kviza, a na kraju je njegova ekipa izgubila. Rekla sam, žao mi je našeg rekordera. Obično mi bude žao. Jer znam da se u ovoj zemlji teško živi, da je svakom novac neophodan. Ja bih tim ljudima pomogla i kako mogu. Malo pre ste rekli da vas ljudi sreću na ulici, ali ste također izjavili da vas ljudi pogrešno doživljavaju. Kako vas doživljavaju, a kakvi ste u stvari? Pa ja sam jedna duhovita i zabavna osoba. Volim da se šalim, da se smejem, da se družim s ljudima, da gledam komedije. Veliki sam filmofil, pasionirani. A doživljavaju me kao neko ko je pomalo hladan. Ne znam zašto, verovatno zbog toga što mi je takva pozicija, što takav posao jednostavno radim. Evo sad ne radimo taj posao, sad možemo da prikažemo gledaocima koja je u stvari Milica i da srušimo predrasude koje postoje o njoj. Ali mnogi kažu, Milica, ona je stroga. Pa jednostavno takav posao obavljam. I u originalnoj verziji, po britanskoj licenciji, originalni tragači također umeju da budu strogi. U privatnom životu, šta je to što može da vas nasmeje, da vam stavi osmeh na lice, šta je to što može da vas rasplače? Pa nasmeju me drage osobe sa smislom za humor, male stvari, uživanje u jutarnjoj šoljici kafe, čitanje časopisa, šetnje s drugaricama. A rasplače me pa ponekad i to što ljudi misle da sam hladna. I to vam smeta? Da. Ja se nadam da ćemo ih razuveriti ovim današnjim našim intervjuom. Kada ne znate neki odgovor, rekli ste da se iznervirate. Da li se ljutite na sebe? Pa bude i hvatanja za glavu i zašto si pogrešila u brzini. Dosta sam samokritična. Ima dosta te strogosti prema sebi, a nekad je odgovor zaista težak i prvi put ga čujem i onda nisam ljuta. Šta je sve u kvizu bitno osim znanja? Da li je tu bitna i ta brzina o kojoj govorite, sreća, splet okolnosti? Dešava se često da Jovana Memedović, konkretno u Poteri, ne izgovori pitanje do kraja, vi već dajete odgovor. Pa ja se trudim da se trkam i s njim i sama sa sobom kako bi što brže dala odgovor, ali taj manevarski prostor je, kao što sam već rekla, zaista uzak, zaista je malo vremena i koncentracija je pre svega potrebna, to ste zaboravili da spomenete, dobra koncentracija, da pažljivo slušam što me se pita, da budem maksimalno fokusirana na svoju ulogu, svoj zadatak i onda mi rezultat ne izostaje. Kada kažemo da ste 4. žena sveta, je li tako na jedinstvenoj listi? A to je bilo jedne godine. Kako ste dotle došli i kako se rangira? Pa to je bilo 2013. godine na tom svetskom prvenstvu. Bilo je još nekih drugih izdanja i boljih i slabijih. Znači svake godine, druge subote u junu je svetsko kviz prvenstvo. Svaka zemlja organizuje zasebno, ali je rang lista jedinstvena.
I tako ste vi došli u stvari do 4. pozicije, je li Pa tako? te godine da. 2013. Te godine da. Uglavnom su šampioni anglosaksonci. Samo je jedna, mislim, 2014. godine bio dečko Indus, Vikram Joshi. A u čemu je razlika između anglosaksonaca i nas, na primjer? Zašto su oni obično najbolji u tome? Pa zato što je pop kultura uglavnom sastavljena od stvari sa engleskog govornog područja, ne znam, Madonna, Shakira, David Bowie, svi ti pevači, glumci, Hollywood, to je sve njihovo govorno područje, pa je njima i bliže. U Srbiji ima otprilike oko 100 kvizomana. To je jedna brojka koja se vrti kada o tome govorimo. Međutim, da li je istina da u svetu postoji baza od nekih 60.000 pitanja i koje se povremeno dopunjava ili ne? Kada sam razgovarala sa nekim kvizomanima pred 2-3 godine, oni su rekli da je to obično tako. Ja lično toj bazi nemam pristup i načula sam da postoji, ali ne koristim je. Ne koristite, ali... Od mene je sve spontano. Jasno. Završili ste pravo. Sad, da li je lakše spremati ispite i odgovarati ili se spremati, da kažemo, za kvizovan, što vas baš interesujete pa učite? Kako ste pamtili za ispite? Pa ja više volim da se obrazujem u širinu. Meni je nekako lakše kad je šire, kad je opšte znanje u pitanju, a za ispite je to usko stručno i opet ako te neke taktike, ne znam, brojke pamtim po nekim tako događajima, to sam već rekla. Imena, na primjer, razložim na 2 reči, pa onda ova polovina kao ovo, ona kao ono i tako. Ali kvizaško znanje mi je omiljenije u odnosu na stručno, mada ni stručno ne bih da izostavim. Sa 3 godine ste naučili brojeve i slova. Pa da, bio je upaljen kviz brojke i slova i moji tata i mama su to gledali. I ja sam odjednom počela da govorim ovo je A, ovo je B, ovo je V i sama sam naučila da čitam. Samouka, potpuno samouka. Latinicu, ćirilicu 1-2 kasnije. I tata i mama su se oduševili. Majka mi je velika podrška u svemu što radim, uvek navija za mene. Ona se i plaši pomalo. Kaže kako nemaš tremu, kako nemaš strah, ali ja ne, ja sam navikla. Ovim putem pozdravljam moju mamu koja me gleda. I mi je pozdravljamo. Mama može da bude slobodno ponosna. Malo pre smo u najavi, pre nego što smo počeli da razgovaramo sa vama, čuli da ste bili obična devojčica dok vam enciklopedija nije pala na glavu. Šta to znači? Da li je to istina, Milica? Pa od malena sam skupljala enciklopedije, volila da gledam, ne znam, te šarene slike, pa ne znam, biologija, vrste životinja, pa nauka, prizma, duga, spektar, boje, pa istorija, pa Marija Antoaneta, ko nema hleba nek jede kolača, pa Cezar, pa ovo, pa ono. Jednostavno, bila sam puna entuzijazma, zaista sam volila, još uvek ću voleti. Ta me glad nikada neće napustiti, samo što više, što dalje, što šire, nebo je granica. A htjela sam da vas pitam, imala sam jedno od pitanja za vas, šta ako vas, kada vas i ako vas napusti glad za znanjem, šta onda? Evo, sad ste mi dali odgovor. Ne, nikad. Nema teorije. Ja toliko to volim i toliko to želim da ne mogu da zamislim život bez kvizova. Ja dišem kviz, ja živim kviz. To mi je i hrana i piće i sve. Pomalo sam i fanatik. Što vam prijateljice kažu? Kažete da imate vremena i da prošete sa njima, da se vidite, da gledate film. Šta vam one kažu? Pa ponosne su zato što sam ja dobra u kvizu, uvek mi čestitaju, šalju SMS-ove i tako. Da li vas sreće na ulici pa vam postavljaju pitanja ili samo traže autogram i da se slikaju? Jeste imali situacije ili kad odete na neku, ne znam, slavu ili neki događaj, da sedite preko puta njih i ispituju vas? Pa, bude i toga. Desi se nekad. I vi ste i tada odmah u ulozi tragača ili onoga koje s ove druge strane. Šta biste voljeli još da uradite ili da znate, a niste? Koju oblast? Da li ima neka oblast koju biste voljeli više da istražite i da je zapamtite? Nauka i sport. To su mi malo lošije oblasti. Znači u sportu ste slabiji? Tenis pasionirano pratim, za tenis sam fanatik, ali neke druge sportove, na primjer fudbal, NBA ligu, nisam baš toliko blistava. Imate 33 godine, je li tako? Da. I da li znate koliko ste knjiga do sada pročitali? Ja ne vodim evidenciju i ne obraćam pažnju na kvantitet, obraćam pažnju na kvalitet. Može neko da pročita 1000 šund romana i da tim ne postigne ništa, a može da pročita 2 kvalitetne knjige i da jako napreduje, da jako poboljša svoje znanje. Volim književnost. Marquez mi je omiljeni pisac. Mnogo volim umetničke filmove. Ingmar Bergman, omiljeni reditelj. Uopšte volim umetnosti.
Umetnička sam duša, mogu da kažem. Da li se kod nas ceni znanje? Pa da, mislim da postoji neko ko će da prepozna, ali ponekad se javi i mala doza ljubomore i onda to ne bude lako. Vi ste sada tragač u poteri, ali ste dugo tragali i za poslom i pored tog znanja koje imate i referenci koje donosite sa sobom. Pa jesam, bila je potraga za poslom jedno vreme, sada trenutno radim i nadam se da će sve biti u redu. Kako se snalazite na poslu? Da li to znanje, opšte znanje koje imate vam pomaže i u toj struci ili samo ono fakultetsko koje ste dobili na fakultetu? Pa nekad pomaže i opšte znanje. Naprimjer, ja dosta u poslu koristim engleski jezik, a Wikipedije koje ja čitam su na engleskom jer su precizniji izvori. I onda jezik koji mi treba za posao sam usavršila čitajući Wikipedije na engleskom i mnoge druge izvore za znanje. Da li je plus ili minus danas toliko znati kao i vi? Plus. Znanje se ceni. Znanje je nešto što mi niko ne može oduzeti. Da, rekli ste da je to najveće bogatstvo koje imate i koje je samo vaše. Hvala Bogu, apsolutno. Šta je to što Milica, na primjer, do sada nije, a voljela bi da uradi? Ne pričamo o čitanju enciklopedije i znanju. Završili ste pravni fakultet, znamo da ste kvizoman, šetate se prijateljicama. A da li ima nešto ekstremno što biste voljeli da uradite? Pa ne znam, da posjetim neko egzotično mesto, recimo Machu Picchu na Andima ili Himalaje, Indiju, Nepal, tako te egzotične zemlje. Nikad nisam putovala tako daleko. A koliko često putujete? Pa putujem zbog posla i obaveza možda 2 puta godišnje. A privatno da li stignete? Privatno, da. Mislim, ne, to su privatne to su privatne, rekao sa poslom putujete tamo. Zbog posla i obaveza možda 2 puta godišnje, ne stižem češće. Ne stižete češće. U Slagalici ste 2012. godine, ali tako bili? U 3 kviza, znači veliki izazov, Slagalica i naslovna strana, sva 3 osvojila. To mi je najplodnija godina i šta god da uradim, toliko plodnu godinu više nikad neću imati, apsolutno sam sigurna. Hat trick, 3 kviza jednim udarcem. Vidite da vam dobro ide sport. Hat trick, 3 kviza. Hat trick je termin iz kriketa, ali se koristi u fudbalu. Koristi se u fudbalu, jeste, kada isti igrač postigne 3 gola na jednoj utakmici. Ko je Milica Jokanović privatno, osim toga što se druži sa prijateljicama, pije kafu i gleda filmove? Pa jedna jako topla osoba, jako druželjubiva osoba, voljna da sasluša, voljna da pomogne, voljna da priskoči ljudima kada su u nevolji, kada im je to neophodno. Ponekad malo i brzopleta, ali sve je to simpatično. Na poteri me nekad brzopletosti košta. Često se iznervirate u poteri kada brzo odgovorite, ne sačekate da... Da, bude ono... Jeste, za glavu se uhvatite ili se udarite za čelo. Da li kod nas u Srbiji ima dobrih kvizomana? Naravno. Naravno da ima. Da li ste u kontaktu? Da li razmenjujete znanja? Da li se okupljate, sednete pa jedni drugi ispitujete? Da li je to neka vrsta vežbe? Da, družimo se. Sada je osnovana u junu prošle godine Srpska kviz asocijacija. Znači, na svakih mesec 2 su mastersi, imaju 4 godišnje plus svetsko prvenstvo i državno prvenstvo. Sada smo krenuli da sarađujemo i sa Hrvatskim kviz savezom. Neka njihova pitanja uz kotizaciju koju im platimo također uzmemo i vežbamo. Sad u nedelju je u jednom restoranu bilo održano jedno takvo takmičenje. Nas nekoliko najboljih kvizomana se okupilo. I privatno su mi dragi kao prijatelji i tako pričamo o životu, o kvizu, o svemu. Milice, šta da poručimo i da odgovorimo na sljedeće pitanje, čiji odgovor sigurno sam nema u enciklopediji, onima koji vas drugačije doživljavaju? Koji misle da ste, kao što ste rekli, hladni, strogi? Nisam hladna, nisam stroga. Neka pokušaju da se druže sa mnom i neka vide kakva zapravo jesam. Hvala, Milice. Hvala na ovom razgovoru za tako stoje stvari. Ja se nadam da smo uspeli u toj emisiji da malo razuverimo one koje vas gledaju, naravno da vide ko je zaista Milica. Još mnogo sreće u kvizovima. Hvala mnogo. Predrasude rušimo, zato smo tu. Uvek, Milice, neka bude posljednja. Milice, ajde jedno da vidimo da li ćete znati da odjavite ovaj intervju, da najavite reklamu. I sada, moja koleginica Sanja i ja vas pozdravljamo. Kreće jedan blok reklama. Vidimo se. Kumkvat, mala pomoranđa. Pravo je vitaminsko blago. Dovoljno je da pojedete jednu dnevno i da se obezbedite vitaminom C. Ova čudesna biljka iz Kine je stigla u Evropu polovinom 19. veka, tačnije 1846. godine, zahvaljujući engleskom botaničaru Robertu Fortunu.
Kumkvat kod nas zovu mala ili mini pomoranđa, a takođe i kineska zlatna. U kineskom jeziku kažu džinđu, što u prevodu znači daj poklon prijatelju, zbog činjenice da se poklanja isključivo u saksiji. Dobra vest je upravo to da se može gajiti i kod nas u kućnim uslovima. Tako je uvek možemo imati pri ruci. Jedan plod dnevno, kažu nutricionisti, čuva zdravlje. Jako je zahvalna biljka, non stop rađa, ima lepe cvetove koji mirišu i plodove koji su jestivi. Jede se sa korom, dozreva krajem jeseni, negde krajem jeseni i celu zimu imate sveže plodove u vašem stanu da možete koristiti. Biljka isključivo traži duboku saksiju, neko bi rekao žardinjeru saksiju, da ima dobru dubinu jer ima dobar korenov sistem. Ako je zemlja dobro da je porozna, ne treba da se natapa mnogo, samo da se održava vlažnost, ne previše da je natopljena. To je idealna temperatura, u zimskom periodu ne sme se spustiti ispod -8, znači moramo je uneti. Ako ostaje u zemlji, onda mora da se upakuje u ševar, u ćebad, u najlone da bi ostala u zemlji u našim uslovima. Voli indirektno sunčevo zračenje i raste, rekli bismo, vrlo zanimljivo. Prvo nam je potrebno strpljenje, a onda nas prijatno iznenadi. Podloga nam je stara 2 godine, kao na ovoj biljci. Podloga je 2 godine i kad na nju ubacujemo kalem grančicu, od tog perioda biljka mnogo brže raste, jer se redovno prihranjuje i mnogo brže raste. Do tog perioda nama treba 3-4 godine. Od tog perioda, kad je biljka već stasala 3 godine, ona brže napreduje jer odmah plodonosi. Biljka je samo oprašivač. Ne trebate imati 2 biljke da biste gajili. Ne trebate da imate 2 biljke. Ona je samo oplodna. Sama se oprašuje i laka je za uzgoj. Kumkvat i njegova lekovitost pominju se još u knjigama starih Grka, dok na Tibetu tinkturu od ulja kumkvata zovu uljem života. Energija koju naš organizam proizvodi tokom dana nije zanemarljiva, ali je problem njena akumulacija. Rešenje je u nanotehnologiji. Da je moguće sačuvati energiju koju organizam sam proizvodi kretanjem, dokazali su nemački naučnici stvarajući jaknu napravljenu od specijalnog materijala, do kog su došli kombinovanjem različitih nanomaterijala. Za ovakav berač energije, kažu istraživači, dobar izvor je čak i hodanje. Reč je o 2 važne komponente, maloj snazi i niskim frekvencijama. Koristeći njih, pokušali smo da razvijemo energetske akumulatore koji su efikasni i pogodni za obe stavke. Proizvedena energija deponuje se za kasniju upotrebu zahvaljujući malim, fleksibilnim i izdržljivim baterijama koje mogu lako da se ugrade u tkanine. Morali smo da upotrebimo nanomaterijale u komponentama koje se koriste za elektrode baterija. Oni naime stvaraju veliku snagu čak i u malim sistemima, ali moraju da budu dobro obrađeni kako ne bi došlo do stvaranja aglomerata. Pri tome, ključna je ugradnja ovih materijala u finalni proizvod. Kako bi se osiguralo da su dobijene komponente za stvaranje i čuvanje energije u isto vreme i sigurne i efikasne, bile su potrebne kontrole kvaliteta na mikroskopskom nivou. Tokom faze punjenja i pražnjenja litijum-ionske baterije prolaze kroz različite procese koji mogu da teku samo sa određenim kristalima. Zbog toga je veoma važno da u tim procesima imamo produkciju takozvanih čistih kristala. Osim toga, uspešno je savladan i izazov stvaranja minijaturne fleksibilne elektronike, koja će, prema rečima stručnjaka, u komercijalne svrhe početi da se primenjuje u narednih 5 godina. U Beogradu su predstavljeni telefoni najnovije A serije koji od sada imaju Premium Galaxy funkcije. Pored telefona, publici je predstavljen i smart sat Gear S3.
Nedugo nakon svetske premijere, najnoviji modeli iz Galaxy porodice A3 i A5 zvanično su predstavljeni na srpskom tržištu. Inspirisani Samsung premium uređajima, modeli A serije prate visoke standarde u mobilnoj industriji. Samo nekoliko nedelja posle zvaničnog predstavljanja u Las Vegasu, danas imamo prilike da vidimo unapređenju Galaxy A seriju telefona. Telefon koji počinje sa prodajom u Srbiji 3. februara, dolazi A3 i A5 različite veličine i ono što su glavne karakteristike samog uređaja, znači karakteristike koje su bile rezervisane za Galaxy S seriju, se sada nalaze u Galaxy A seriji koja će biti dostupna širim brojem građana u Srbiji. Novi Samsung modeli preuzeli su neke od funkcija premium modela S serije. A3 i A5 po prvi put nude otpornost na vodu i prašinu, kao i Always On funkciju ekrana koja korisnicima omogućava da provere obaveštenja bez dodatnog uključivanja ekrana. Sa dijagonalom ekrana od 5,2 inča kod A5, odnosno 4,7 inča kod A3 modela, Galaxy A serija se odlikuje metalnim okvirom i staklenom zadnjom stranom, a dostupna je u 4 boje: crnoj, zlatnoj, plavoj i pastelno roze. Takođe, za sve ljubitelje dobre fotografije, novi modeli donose unapređenu prednju i zadnju kameru. Ono što će, siguran sam, obradovati mlade ljude koji koriste telefone i vole da dele svoje trenutke na društvenim mrežama, 16 megapikselna prednja kamera koja omogućava sada fotografisanje selfija sa slikama izuzetnog kvaliteta. Srpskom tržištu predstavljen je i Gear S3, inovativni sat poslednje generacije koji spaja elegantan dizajn sa najnovijom tehnologijom. Samsungov pametni sat biće dostupan u dve varijante, Gear S3 Frontier i Gear S3 Classic. Inspirisani tradicionalnim proizvođačima satova, ove modele karakterišu vrhunski dizajn, elegantni kružni okvir, kao i precizno izrađeni detalji na ciferblatu. Izuzetno smo ponosni na razvoj ovog sata, s obzirom da je ovo već 5. generacija, od 2013. godine mi razvijamo pametne satove, zaista ovo je najpametniji sat na planeti, tako ga i smatramo. Sat može da prihvati bilo koju narukvicu, ima standard 22 mm, izrađen je od nerđajuće čelične legure i zaista je dizajna tradicionalnog mehaničkog sata. Mislim da smo pogodili ukus i poslovnog čoveka i studenta mlađe, starije generacije. Otporan je na uticaj vode i prašine, to se zaista očekuje od njega. Ima IP68 sertifikat i Gear S3 Classic i Gear S3 Frontier posjeduju standarde Military 810G. Bezbroj funkcija ima, sa njim možete da razgovarate, da odgovarate na e-mail, na SMS, takođe sa GPS lokacijom može da prati vaše fitness aktivnosti, možete da crtate rute na otvorenom i sat čak ne samo da je pratioc, može da preuzme i ulogu vodiča. Always On display i tehnologija Super AMOLED ekrana dodatno razlikuju ovaj model od drugih pametnih satova. Bez dodirivanja ekrana, korisnici mogu da prihvate ili odbijaju poziv ili da zaustave alarm, kao i da na neko vreme potpuno odlože svoj telefon. Vi gledate emisiju Tako stoje stvari, a u drugom satu vidjet ćemo kako je Vranje proslavilo svoj dan, preporučit ćemo vežbe za trudnice i čuti šta nam snovi govore. A mi vas podsjećamo da možete da nam pišete. Svoje predloge i primjedbe možete slati na našu e-mail adresu takostojestvari@rts.rs. Ako nas komentarišete na Twitteru, koristite hashtag Tako stoje stvari. A u Vranju se danas obeležava Dan oslobođenja grada od Turaka. Na 139. godišnjicu prvi put je organizovano takmičenje za najjačeg Vranjanca. Naša Danica Mirić je tamo, ona nije najjača Vranjanka, ali nam može reći ko je najjači Vranjanac. Danice? Sanja, kriterijumi za određivanje ko je najjači Vranjanac bili su obaranje ruku, vukli su takmičari kojih je bilo 6 i takmičili su se u toliko isto disciplina, a još su vukli jugo, nosili teret, podizali teret i ovo specifično takmičenje je prvi put organizovano u okviru obeležavanja Dana grada i žele organizatori da to pretvore u tradicionalno. Najjači Vranjanac je Branislav Mladenović i da pogledamo kako je to izgledalo.
29-godišnji profesionalni vojnik Branislav Mladenović izabrao je 3 discipline. Konopcem je vukao auto, nosio 4 puta po 50 kg tereta na 10 metara i bacao kuglu. U tim disciplinama je bio najbolji i pripala mu je titula najjačeg Vranjanca. Najteže je bilo nošenje ovih džakova. Po meni je bilo najteže, a najlakše videlo se, mislim da je auto bio najlakši. Nisam verovao da ću da budem najjači, ali eto, ostvarilo se. Najjači Vranjanac diže tegove. Nije se spremao posebno za ovo takmičenje, ali se sprema za ostala sportska takmičenja. Trenira u istom klubu sa najboljim sportistom Vranja za 2016. godinu, Stefanom Manasićem. U ovoj godini mi nadiže rezultat svetsko prvenstvo u Nemačkoj koje je bilo. To je dosta jaka federacija, američka je federacija i onda je bilo dosta takmičara, dosta je bilo jako i uspio sam posle dugih priprema da osvojim opet prvo mesto i dobijem 3. zlato svetskih prvenstva. Najbolja sportistkinja je Katarina Rangelov, članica najboljeg sportskog kolektiva ženskog odbojkaškog kluba Vranje. Treniram odbojku 10 godina, ova nagrada mi dosta znači, ali ovu nagradu ne bih mogla da dobijem bez svojih saigračica, ovo nije individualni sport. Cela odbojkaška Srbija sad priča o Vranju, znači bukvalno od Smedereva do krajnjeg juga Srbije. Mi smo jedini onog koji promovišemo ovaj sport u pravom smislu. Radimo neke rezultate koji stvarno iznenađujući su za sve nas. Prethodnih dana su organizovani i turniri u malom fudbalu, šahu, stonom tenisu. Održan je tradicionalni marš stazama oslobodilaca Vranja iz 1878. godine. Nastavljamo tradiciju i mislim da i smatram da je to neophodno da obeležimo, da se setimo naših predaka koji su tada dali svoje živote za oslobođenje grada i tada su granice srpske države upravo bile ovde u Vranju. Sinoć je u Vranju održan koncert poznate grupe Crvena jabuka, koja je za 32 godine karijere drugi put nastupala u Vranju. U toku je i svečanost polaganja cveća i venaca kraj spomenika oslobodiocima Vranja, poznatom Čika Mitketu, kako ga ovde u Vranju znaju. Do kraja dana, odnosno večeras, u 20 sati u sali Doma vojske biće održana i svečana akademija, kada će za Dan grada zaslužnim pojedincima i kolektivima biti uručena priznanja grada. Sanja, toliko iz Vranja i eto, svim Vranjancima čestitamo Dan grada. Hvala, Danice. Upravo ja htedoh reći da želim svim Vranjancima srećan današnji dan. A mi idemo dalje. Jasmina Vrbavac, koleginica redakcije za kulturu i urednica sutrašnje emisije Kulturni centar je naš gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas Kulturni našli. centar. Hoćemo malo da kritikujemo na početku, s obzirom na to da je tema emisija, ali tako, kritika, moć kritike. Tako je, tako je. Mnogo se govori u poslednje vreme da je kritika svih umetnosti, znači književni kritičari se žale, likovni kritičari, muzički kritičari, filmski kritičari, da je u medijima, u dnevnoj štampi, pa na radiju, na televiziji itd. sve manje kritičkih prikaza, odnosno onih ozbiljnih i relevantnih mišljenja o umetnostima već koju prati, je li tako? Zbog toga smo upravo želeli da vidimo da li je kritika još uvek moćna, da li još uvek ima moć, da li ima moć da prokomentariše nešto, da kaže ono što treba reći o određenom delu, da li je neko osluškuje, da li je slušaju čitaoci, gledaoci, da li je osluškuju upravo autori i koliko ona može danas da komunicira i sa autorima, znači na dve strane, i sa konzumentima i sa autorima. Dakle, to je bila ideja da pokrenemo tu temu. Mnoge kritičare, brojne kritičare, ali i teoretičare, profesore univerzitetske smo pozvali u našu emisiju da to prokomentarišemo i da vidimo kako danas stoji kritika. Pa slušaju li autori i čitaju li kritike? Pa znate kako, sigurna sam da ih i slušaju i čitaju, naravno. Međutim, nisam sasvim sigurna da ih uvek doživljavaju kao dobronamerne. Dakle, nisam sasvim sigurna da ih doživljavaju onako kako bi kritičari voleli da ih dožive, zapravo kao komentar dela, da se vidi može li se nešto popraviti, može li se ići u nekom drugom pravcu, može li se sagledati delo iz nekih tuđih očiju. Najteže autoru da sagleda svoje delo
kada ga piše. On mnogo bolje vidi sve ono što se dešava oko njega, možda kolege, druga dela, ali svoje je uvek teško sagledati. Zato tome služi kritičar da malo približi i autoru njegovo sopstveno delo, da ga osvetli, ali naravno i onim konzumentima. To je najvažnije. Da li ste se bavili u emisiji samo negativnom, tako da kažemo, kritikom ili onom pozitivnom pohvalom? Ne, nismo govorili specifično. Bilo je naravno govora i o negativnoj i o pozitivnoj. Neki opšti utisak je da je i negativna i pozitivna kritika na neki način autora i njegovo delo dovodi u fokus. Nije uvek negativno i loše čuti čak i negativnu kritiku. Najgore je ćutanje i mnogi su kritičari upravo govorili o tome da je najgore za autora i za delo kada je prećutano, kada se o njemu uopšte ne govori, kada ga nigde nema. Da li je pozitivna ili negativna kritika, to ne mora a priorno biti loše po to delo i po tog autora. Kada je emisija i koliko traje? Emisija traje 52 minuta. Idemo svake nedelje, sredom u našem terminu od 8 do 9 na drugom programu i to je naša sada redovna emisija iz kulture mozaičnog je karaktera. Dakle, osim teme kritike, bit će i brojni prilozi koji osvetljavaju kulturu i umetnost upravo danas ovde, ali boga mi i u svetu šta se dešava. Idemo u korak, naravno, i sa svetom. Jasmina, bili ste član žirija, ali tako, za dodelu Ninove nagrade. Da li su utisci sada, tako kažemo, naknadno malo onako splasi, da li se razlikuju od onih prvih početnih? Utisci se polako slažu. Ja sam već 3. godine u ovom žiriju. Ako Bog da, bit će uspešno i sledeće godine. Dakle, 4 godine je mandat. Sve je više knjiga, sve je više romana koji konkurišu za ovu zaista prestižnu, ja bih rekla čak možda i najprestižniju našu nagradu. Uvek se uskomeša javnost, uskomešaju se i autori i svi oni koji čine književnu scenu, ali to je možda jedna od malobrojnih nagrada koja upravo uspeva da aktivira i čitaoce i one ljude koji nisu možda toliko profesionalno vezani za književnu scenu. Tako da mi se čini da zaista svi govore o Ninovoj nagradi ili čak veliki broj ljudi koji čitaju, koje zanima književnost. Uvek je veoma, veoma burno u tom nekom periodu od sajma knjiga od oktobra dok se nagrada ne dodeli u januaru. Sada je malo upravo taj period kada se malo sleže stvari, kada se polako gleda na to da je prošlo, da je, hvala Bogu, završeno i da smo doneli odluke kakve smo doneli. Naravno, neko se slaže, neko se ne slaže i tako uvek tu ima puno komentara koji su možda ponekad i kontraproduktivni za autore i za sam žiri. Ali evo, gledamo u budućnost. Uskoro će da počnu da stižu novi romani, tako da radujem im se, moram da priznam. Vi ste kao član žirija je u stvari kritičar u toj ulozi. Dakle, usko povezano sa emisijom koju ćemo gledati sutra. Pa ajde za kraj ovog razgovora da li da damo neku kritiku za knjige, za pojavu i hiperprodukcije. Ima dosta, naravno, knjiga. Ne konkretno kažete neku knjigu i pisca, nego kako se danas piše u odnosu na pre. Da, zapravo ja bih preporučila gledalcima i koga to zanima da pogleda i sledeću našu emisiju. Ona će se baviti demokratizacijom u umetnosti, a zapravo sve je usko povezano sa digitalnom tehnologijom, sa internetom, sa društvenim mrežama. Ta jedna nova situacija, tehnološka era u kojoj živimo, zapravo omogućava demokratizaciju i autori iz svih umetnosti su nekako lakše stvaraju, brže stvaraju, više njih je uključeno. Naravno, to ne znači da će biti više kvalitetnih i dobrih dela. To je otprilike neki procenat koji je uvek standardan, ali je činjenica da nam je sada umetnost nekako brže možemo da je percipiramo, da je konzumiramo, bliže nam je, a i sami umetnici, znate, sad je mnogo lakše napisati roman na kompjuteru nego što je nekad bilo dok smo pisali rukom, pa prekucavali na pisaćoj mašini i tako dalje i tako dalje. To je sad sve mnogo dostupnije, zbog toga je ta hiperprodukcija. To naravno malo pravi problem ljudima koji, ne samo kritičarima, nego i onima koji žele da čitaju, da vide da im bude zapravo u vidokrugu sve to,
Ali znate kako, upravo kritičari i služe tome da malo izvuku iz te mase knjiga, da izvuku ono što je najbolje i što se ipak može preporučiti čitaocima da odaberu ili iz neke druge umetnosti, naravno. Likovni kritičari, muzički, pozorišni, filmski kritičari, mislim da ih treba osluškivati. Dakle, sljedećem emisiju se bavimo pitanjem demokratizacije umetnosti i čini mi se da ćemo onda upravo to osvetliti, taj neki drugu stranu te hiperprodukcije koja se definitivno događa u umetnosti. Eto, znači i sutra da smo uz ekran, a i naredne nedelje. Tako je, tako je. Hvala mnogo što ste govorili za tako ste stvari. Hvala i vama. A sanjate li i kada spavate ili ne? Znate li da tumačenje snova može mnogo da kaže o psihološkom stanju snevača? To je odličan uvod u psihoterapiju. Kako se tumače snovi i šta simbolizuju? Saznajte u sljedećem prilogu. Pamtite li svoje snove? Znate li kako se snovi tumače? Ispričat ću jedan kratak san gde jedna žena sanja kako je otišla u pozorište i hoće da gleda Hamleta. Međutim, na njeno iznenađenje na sceni se umjesto Hamleta pojavljuje Otelo. Nakon što je dala svoje asocijacije, tako što je rekla da na Hamleta asocira osobu koja ne može da se odluči, a na Otela asocira jednu patološku ljubomoru, onda su te njene asocijacije stavljene u kontekst njene životne situacije. Naime, ona se nalazila u vezi s jednim mladićem koji je bio veoma neodlučan da li da stupi u brak. Kada su oni konačno stupili u brak, ispostavilo se da je on patološki ljubomoran, da u stvari to nije neodlučni Hamlet, nego patološki ljubomoran Otelo. Često se mučim pokušavajući da razumem značenje svojih snova. Ne ide mi u prilog ni podatak da pamtimo samo 5% svega što sanjamo. Ako je nauka potvrdila da svi ljudi sanjaju, zbog čega se veliki broj njih ničega ne sjeća? Kao i svaka drama, i san ima strukturu. Prvo je to uvod, zatim dolazi zaplet, nakon toga dolazi peripetija i na kraju rasplet. Kada se mučim sa lošim snovima, kao i većina ljudi, pokušavam da odgonetnem šta oni govore o mom unutrašnjem doživljaju stvarnosti. Zbunjuju me neobični događaji i likovi. Pitam se, koju oni simboliku imaju za mene? Kada krenemo u tumačenje sna, mi ćemo prvo da utvrdimo iz kog sloja nesvesnog dolazi san. Ako san dolazi iz individualnog sloja nesvesnog, mi ćemo primeniti pri tumačenju metodu slobodnih asocijacija. Ukoliko san potiče međutim iz kolektivnog nesvesnog i u njemu se javljaju arhetipovi, onda neće biti ličnih asocijacija, nego ćemo morati da posegnemo za traženjem paralela u mitovima i bajkama. Najzad, ukoliko se pojave naši preci u snovima, onda ćemo primeniti Sondijevu metodu analize predaka. Snovi se tumače kao simbolična i metaforična priča. Daleko je lakše kada imate tumača, zbog toga što snevač uvek ima jednu slepu mrlju, jer san u stvari i cilja na njegovu slepu mrlju. Tumač vodi snevača, vodi njegove asocijacije i na neki način od snevača dobija informacije do kojih snevač sam nikada ne bi mogao da dođe i da priđe suštini sna. Konačno, odgovor sa početka pronašla sam u činjenici da tumačenje ima terapeutsku ulogu, jer snovi kao rentgenski snimak prikazuju sve što se dešava unutar nas. A sada priča o osobi koja je ostvarila svoje snove. Pre 50 godina mlada pevačica Josipa Lisac prvi put je zapevala i nije prestajala do danas. Ovih dana obeležava pola veka na sceni turnejom po regionu, a u Beogradu će pevati 14. februara u Sava centru. Tim povodom u Zagrebu je razgovarala sa našom Brankom Glavonjić. Život te gotovo svaki dan stavlja na rengen. Kao na rengen, znate. Jesi ti dovoljno jak da to možeš podnijeti? Ili si ti zapravo slab
Znate, to su isto pitanja koja mi moramo i uputiti sebi. Ako mi je darovan ovaj život, a darovan mi je, ako mi je darovan talent, a je, pa ja mislim da ja moram raditi na tome. Da ja moram se itekako potruditi zapravo da to opravdam. Bez ikakvih pompoznosti, bez ikakvih, kako bi ja to rekla, lažnih nekakvih veličina. Kroz sve ove godine ja sam doživjela aplauze. Ja nisam imala padove neke u kojima bi se trebala, jer nisam tako visoko letjela, znate, nisam željela, znači kroz te euforije prolaziti nepotrebno. Ja imam zapravo, znači susrete fantastične aplauze. Putovala sam, koncerte, ne znam, uopće ne znam koliko je to koncert. Ja nisam se niti usudila brojiti, a niti je to potrebno. Brojke nisu bitne. Ja uopće ne znam koliko ljudi zapravo to, a svaki put je neka nova poruka. Svaki put je neki novi trag. Svaki put je ispočetka. Svaki put je odgovornost zapravo moja sve veća i veća. Živim po svoje jer znam da ipak postoji ljubav. Ja bih željela nekako imati taj svoj izričaj, taj svoj glazbeni izričaj. Željela sam pronaći sebe, svoj unikat, promovirati. Znači imati svoj put i onda opstati na tom putu. A sad vi kažete teško, pa jasno da je teško. A život je borba vječita i traži borce. Ne traži, kako bi se rekao, traži da ti zapravo traži ustrajanost. Život potražuje zapravo tu ustrajanost. Da ti zapravo nešto si zamislio, da ne odustaneš od toga. A zašto bi ja odustala? Pa meni se to sviđa. Pa što je teže, to ću ja vidjeti kako se ja zapravo mogu i nositi sa tim. Ja ću očito poslije tih teškoća biti još onako. Promijenim priču jer tako, tko je tako meni to je. Pa dobro, život mi donosi te slike. Svi različiti. Ako krenemo od toga, pa zašto bi onda bili isti? Kako mislim, koja je poanta da ljudi, ne znam, krenu na jednu stranu jer tamo idu svi? Ili sad se to radi pa idemo sad... A mi smo već u startu svi različiti. Pa zašto se to ne potencira? I zašto se to ne njeguje? Tu svoju različitost, razmišljanje, djelovanje, to se treba njegovati. Znači ja moram napraviti neku senzaciju. Ja to sad pod navodnicima kažem senzaciju. U smislu da napravim nešto što iskače iz okvira, iz uniformiranosti. Sad to je, znači taj rizik je prisutan. Sad znači onda to ostavlja da će netko reći to mi se sviđa, to mi se ne sviđa. Pa ja sam zapravo na pravom putu. Magla svuda, magla oko nas, iz daljine jedva čujno dopire tvoj glas. Ali svugdje je zapravo najvažnija energija, spoj taj prijateljstva kroz glazbu koji se godinama rađao, njegovao. Mnoge generacije nove su pristigle, ja sam ih zagrlila, oni su mene zagrlili. Tako da je to, uvijek je to najvažnije. Ambijenti su lijepi, oni su dekoracija. Prekrasna dvorana Sava centra, ali najvažniji, najdivniji su ljudi. Pokaži mi gdje Dunav ljubi nebo, zašto smo sada toliko daleko. Probudi me, ja mrzim ove noći, poželi me i sa anđelima noći. Svi znamo koliko je vežbanje važno, ali za trudnice je od posebne važnosti jer njihovo stanje traži dosta snage i energije koju će dobiti redovnim vežbanjem. Sledi protezanje. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic.
Nastavljamo druženje sa Tamarom Ratković i danas nam priprema vežbe koje treba da rade trudnice. Sa nama je naša sada već stalna saradnica. Trudnica. Da, trudnica. Još uvijek trudnica. Jeste i jako lepo vežba i ništa je nije teško. To znači da je u treningu, da si redovno bila na Tamarinim časovima. Šta ćeš nam danas pokazati? Danas ćemo da uradimo isto vežbe za ruke, jer kao što smo rekla i u jučerašnjoj emisiji, veoma je važno i značajno da se rade ruke, jer beba, kako se porodimo, sve nam je veći i veći teret. Lep teret, ali je teret. Tako da, zaista, u toku trudnoće uvijek se žena žale na taj lumbalni deo, ali kasnije taj rameni pojas nam dosta strada i dosta menjamo posturu tela. Samim time da bi održali i ojačali, moramo da radimo i gornji deo tela. Tako da danas ćemo nastaviti sa rukama, ali naravno, nedelja je pred nama, tako da će biti vežbe i za noge. Evo, izvolite. Hvala. I u današnjoj emisiji koristimo traku elastičnu za ovu vežbu. Ukoliko nemate elastične trake, možete se poslužiti ili nekim tegićima ili nekim flašicama koje imaju težinu, a isto tako možete da radite i bez. Evo, Todi će da stavi traku, radimo grudni mišić, uhvatit će oko. Ukoliko niste već u podmakoj trudnoći u kojoj je Todorica, tada možete traku da obmotate jedan puta da bi vam otpor bio veći. Laktovi su 90 stepeni. Udah otvaramo ih široko, paralelni su sa podom. Kroz izdisaj spajamo ispred grudi. Udahnemo, kroz izdisaj spajamo. Udah je kada otvaramo i širimo pluća, znači povećavamo unos kiseonika, povećavamo prostor grudnog pojasa, kroz izdisaj skupljamo. Uradimo 6 do 12 ponavljanja i potom zadržimo ruke ispred i lagano spojenih dlanova guramo laktove iznad ravni grudi i vraćamo u početni položaj. Ponovimo 10 puta pritiskajući lakat o lakat. Ovom vežbom jačamo mišiće ruku, odnosno prvenstveno grudi, tako da nije loša kao jedna od ideja da vežbate i budete aktivni u svojoj trudnoći. Uživajte! Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Vi gledate Tako stoje stvari, a u današnjem Fokusu mi vas podsjećamo Fokusa iz septembra. Tetoviranje, da ili ne? Je ostalo za sutra spremni živih, malo nas je ostalo da ljubav nam je sve, malo nas je ostalo, ja još uvek sanjam te, deo po deo moje zemlje, deo po deo divnog sna. Davali smo nebu, davali smo sebe, deo po deo, to nisam ja. Vidjeli ste da je to bio Đorđe David. On je jedan od gostiju u našoj Fokus grupi. U spotu majica kratkih rukava i naravno tetovaže. A sada majica dugih rukava. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Đorđe nije sam. Tu je Aleksandar Terzić, tatu majstor ili umetnik i primarijus doktor Aleksandar Avramović, dermatovenerolog iz Gradskog zavoda za kožne i venerične bolesti. Dobar dan, dobro nam i vi došli. Dobar dan, bolje. Dobar dan. Evo malo neobičan uvod u ovu Fokus grupu. Đorđe, da bismo vidjeli vaše tetovaže, evo prvo pitanje je zašto ste vi odlučili da se tetovirate? Pa,
Ja sam odlučio zato što u određenim nekakvim trenucima u svom životu, ja bih rekao, te niske strasti ipak pobede čoveka koliko god da je školovan ili koliko god da je negde u datom trenutku na pravom mestu, u pravoj nekakvoj situaciji. 2001. godina je bila onako poprilično bolna za mene. 3 lančane reakcije u mom životu koje su bile vrlo, vrlo teške i onda uprkos svim stvarima u životu za koje sam, kad je tetovaža u pitanju, rekao da mi se neće desiti, jednostavno, kažem, podlegao sam niskim strastima, otišao na taj, pod znacima navoda, primitivan oblik obeležavanja, jednostavno da sebi više nikad ne dozvolim upuštanje u životu zbog kojih mi se desilo sve to što se desilo. A onda ide ona priča koju sam slušao, kad neko na sebi nacrta jednu liniju, nikad se ne zaustavlja na jednoj, ide dalje. Tako da sam praktično podlegao niskim strastima i ušao u to carstvo koje se zove tetovaž. Kada sam već kod vas, da vi jeste odrastali u tom društvu gde je negde važilo, tako da kažem, mišljenje da onaj ko ima tetovažu je ili sa druge strane zakon, ili se tetovirao kada je bio u vojsci i tako dalje. Ili u zatvoru. Ili u zatvoru. Ja zato kažem, s druge strane zakona ili u zatvoru. Znači, ta 2001. godina je u stvari vaša prelomna, da kažemo, godine kada ste odlučili da ipak i vi uradite tetovažu na svom telu, da bi vas opomenuo da, je li tako, živite na neki način drugačije i niste se zaustavili. Ovakvih priča nema malo. Je li tako, Aleksandre? Kažite nam, šta najčešće kažu osobe koje dolaze kod vas, zašto se one odlučuju za tetovažu? Pa, obično to bude prvo neki lični simbol, odnosno neki lični pečat, da li je to obično vezano ili bude obično vezano za porodicu. I uglavnom, na početku, to ljudi uglavnom biraju manje motive, bar je do sad bio takav slučaj. Kada se ljudi zaljube u tetoviranje, kao što je Đorđe rekao, onda krenu i da biraju možda i neke motive koji nemaju neko dubinsko značenje, dakle nisu duboko emotivno vezani za to, ali su pred svega to neke slike koje vole da imaju na koži, kao što bi neko volio da ima sliku na zidu, tako neko želi da ima na koži. Koje vi slike imate na koži? Vidimo neke. Pa, raznih. Evo, recimo, ovdje imam portret dede. Ne znam, neke su vezane za porodicu, ova ruža je baš vezana za porodicu, pošto mi se majka zove Ruža. To je bolan moment na unutrašnjem delu mišića raditi, pošto imam isto tako. To je moment koji baš boli, koji dosta limfe u celom procesu rada daje. Meni je koleno bilo jedno najbolnijih. Koleno najbolnije vama, a Đorđu, dakle, unutrašnja strana. Tako je. Doktore, kažite nam vi sa vašeg stanovišta šta mislite o tetovaži? Ja moram prvo da kažem, ovaj vaš je napisao Avramović, ja sam Adamović. Od Adam pa Adamović. Nije dobro tetovirao vaše prezime. Eto, dobio sam kuma. Vaše prezime nije dobro malo šale nije normalno. A ovako, vidite, pazite, i tetoviranje je deo izgleda, deo ono kako čovjek želi da izgleda. Mi obično dermatolozi govorimo o tom delu kada hoće neko da pocrni, pa nemojte se sunčati zbog određenih štetnih dejstava sunca. Nemojte raditi neke druge stvari. Tako i kod tetoviranja postoji nešto za i protiv. Mislim da je to najveći problem, jedna zakonska regulativa koja će regulisati i uopšte kad je tetoviranje u pitanju. Prvo ono čime se to radi. Znači, razne te materije koje se unose u samu kožu mogu, jer kad nešto unesete u organizam, možete od toga imati problem sa celokupnim zdravljem, ne samo sa onim što je lokalno na koži. Znači, mora se znati tačno šta se unosi u kožu. Ti bi preparati koji se unose morali da imaju određene deklaracije, koje opet imaju u zakonu neka i opšta pravila, opšta mesta, da bi bili zaštićeni kako oni u kome se to unosi u kožu, tako i oni koji to rade, da bi bili zaštićeni jedni i drugi. A kad dođe do nekog problema, onda nastrada uvek onaj koji to radi. Naravno, ja sam nešto gledao po literaturi, pa se tu kaže da u samim tim pigmentima se nalaze, ne znam, razni metali koji mogu biti vrlo toksični po organizam, a ne treba nikad zaboraviti da se radi o ubodu. Kad kažemo ubod, onda sve one bolesti koje su inokulacione, znači koje ulaze preko igle u organizam, mogu biti problem. A to nisu mala i lagana oboljenja. Uzmite samo hepatitis B, hepatitis C, hepatitis E. To su podmukle bolesti sa dugotrajnim inkubacijama. Tako da sam pacijent nije ni svestan da boluje od te bolesti do onog trenutka kada dođe do pada funkcije organa, ovde konkretno jetre.
Zatim tetanus na koji smo možda malo i zaboravili, ali ne treba zaboraviti HIV koji se na takav način može uneti u organizam. Druga stvar, kad je baš koža u pitanju, postoje određena oboljenja i stanja kože koja ne trpe nikakve unošenje takvih supstanci. Recimo, oni ljudi koji imaju veliki broj mladeža ne bi smeli da koriste tetovaže. Oni koji boluju od nekih hroničnih oboljenja kože isto ne bi, kao što je recimo psorijaza, ovako jedna od najpoznatijih bolesti. Nje ima negde 2% u populaciji, što znači da u Beogradu imate, ako Beograd uslovno rečeno ima 2 miliona stanovnika, to je 40.000 ljudi, to je čitav jedan grad. Znači, takvi pacijenti ne bi trebali da koriste i naročito pacijenti koji imaju nasledno narušen imunitet. Znači, oni koji na normalne alergene imaju prenaglašen odgovor. To je za njih jako veliki problem jer oni već na obične stvari reaguju, a zamislite kad im unesete nešto u kožu što je pravi alergen. Znate, ovde, kad kažemo alergen, može neko pomisliti pa ovde se ne radi o belančevinama koje se unose. Međutim, postoje neke materije koje nisu belančevine, koje zovemo haptenima, kada se vežu za belančevine u organizmu postanu alergen. Znači, treba jako voditi računa o tome. A ono što je ipak na kraju, ono što sam rekao i na početku, mislim da je ta zakonska regulativa tu najvažnija. Mi je uopšte, kad je u pitanju izgled, nemamo. Nešto u Evropskoj uniji sad pokušava da se napravi, čak i u vezi tetoviranja. Nešto se oko solarijuma radilo. Sad i kod nas je predložen jedan zakon da se napravi, da te solarije malo stavimo pod kontrolu, da znamo šta se tamo dešava. Tako da bi dobro bilo da se to uradi ovde. To je Aleksandar se složio sa tim. To je, dakle, ovo sa stanovišta, tako kažemo, zdravlja. Rekli ste na što bi sve trebalo da obratimo pažnju kada odlučimo da se tetoviramo. Naravno, i vi vodite račun o tome. Naravno, i Đorđe, kako kaže, raspitao se pre nego što je počeo od prve linije dalje da šara po svom telu, tako da kažemo, o svemu tome vodi računa. Ajde na trenutak da prekinemo razgovor, da pogledamo anketu, da vidimo šta građani misle o tetovaži. Može? Šta mislite o tetoviranju? Ne volim to i uopšte neću da komentarišem. Ništa gore na svetu nego tetoviranje. A zbog čega tako mislite? Pa mislim i ružno i nije zdravo. Eto zbog toga. Pogotovo za mlade. Mislim da je to potpuno neispravno. Pa mislim da je najlepše originalno telo kako je rođeno i da tako ostane do kraja života. Pa preporučujem bi svima da to radi. Jer ja imam sa svih strana po toga. A zašto preporučuješ svima? Šta je to lepo u tetovaži? Pa ne znam, uradiš neku sliku života, nešto što ti zamisliš. Nešto ti ostavi uspomene za ceo život. Dobro je sve dok ne navijem. Šta vi mislite o njegovim tetovažama? Pa mislimo da su ekstra. Da, baš su super. Ne volim tetovaže ni tetoviranje. Mislim da je glupo kada se neko čovek tetovira, da je to pokušaj ili da se istaknu na neki način kada nemaju talent ili ne mogu na neki drugi način se istaknu. Po početku malo boli, posle utrneš i to je to. Posle više ne boli. Možda nam pokažeš svoje tetovaže? Tetoviranje nije zdravo i jako je bolno. Tako da, molim vas, nemojte se tetovirati ako ste odrastao čovjek. A kako znaš da je bolno? Pa lepo. Ko ti je rekao? Pa imam u jednom selu ujaka koji je istetovirao ovako na ramenu vuka i da nije osjećao rame oko 2 nedelje. To je jako bolno i molim vas nemojte to da radite. Evo, svi smo se slatko nasmijali ovom dečaku. Dakle, ne nikako, naravno, kada su klinci u pitanju. Ovaj klinac na kraju je fenomenal. Mislim da je on najiskrenije rekao bez ikakvih predrasuda na osnovu nečega što se zove bol, što je stvar koja je tekako prepoznatljiva. Zašto on misli da ne treba da se tetovira? Ovo je božanstven. Ovaj poslednji malac je fenomenal. A kažite mi, kada govorimo o društvu, da li ljudi imaju predrasude? Evo, na primjer, vi, da vas upozna neki stranac, da ne zna čime se bavite i upoznava se ovako kao mi sada. Kada posle nekog izvesnog vremena dođete u majici kratkih rukava, da li primetite da menja mišljenje ili ne? Ne. Ranije je to bilo. Ja sam se bavio tim nekakvim eksperimentima. Ovde te ljudi znaju, pa te vide istetoviranog, pa je to kao super zato što si ti taj koji jesi. Ali odeš napolje
recimo 2003. 2004. godine uđeš u kafić normalno obučen, skineš jaknu, već se menja odnos konobara, konobarice, ljudi koji sede za stolovima oko tebe. Sad i u svetu i to više nije problem jer je tetoviranje postao fashion moment i to je ono što je meni negde strahovito krivo. Videli smo par tetovaža, ovaj momak jedan, to su nekakve tetovaže koje ja zovem opšta mesta. Mislim da je tetovaža pre svega odraz nečeg ličnog i vrlo važna odluka u životu, koliko god to zvučalo blesavo, ako rešiš da se crtaš zbog toga što je to nešto što ćeš nositi do kraja života. Meni je žao klinaca koji imaju 16, 17, 18 godina, zaljube se pa nacrtaju da bi dokazali ljubav Dragana, recimo. A onda Dragana skapira da ga je kupila jer se iscrtao, šutne ga naravno kao šufnudlu i onda on posle 1 godinu dana kad se zaljubi u Milicu to pokušava da prepravi pa kaže aj mi nacrtaj nekog zmaja. Je se dešavalo to, Aleksandar? Pa meni konkretno... Joki nije. Jeste, sad sam za malo da slažem. Kako? Pa to se dešava stalno. Jednom se desilo baš to da je dečko radite. Pritom to obično urade mladi ljudi, samo što je napunio 18 godina. Ja mislim da je tako nešto bilo i onda je... A da li čuli smo da je to neki lični moment ili zato što je to, da kažemo, in ili u modi ili u trendu? A da li postoje oni ljudi koji se tetoviraju na mestima koji nisu, da kažemo, vidljivi javno, koje možemo, na primjer, vidjeti samo, ne znam, na nudističkim plažama i slično? Ili u ljubavnom zanosu. Da. Govorim javno. Da. Sa naglaskom na javno. Pa postoje, naravno, postoje ljudi koji žele to iz nekog svog razloga da sakriju, da to bude njihova neka intimna slika koju niko neće moći da vidi tek tako. Mada se, baš zato što je moderno danas tetovirati se, dosta se promenio pristup. Mislim, prosto preko 2000 godina pa do sad i pre svega i ovdje i kod nas u Evropi, ljudi, kako da vam kažem, rade tetovaže na sve vidljivijim mestima i jako mi se često desi da ljudi dođu u studio i kontaktiraju me sa idejom da tetoviraju šaku ili da tetoviraju prste, a nemaju ni jednu tetovažu na sebi. Znači, što je za mene nekako automatski neprihvatljivo, jer stavljate neki pečat na prste, a pred svega niste ni probali da se tetovirate bilo gde, na bilo kom drugom mestu. A da li vam se onda desilo da nekoga odgovarate o tetovaži? Da, vrlo često. U kojim situacijama? Pa, recimo, pogotovo odgovaram ljude, pre svega odgovaram ih od loših motiva. To je ono što najčešće radim. I ovde i u inostranstvu, kada gostujem negde, odgovaram ih od loših motiva. Dakle, ne prihvatam baš sve motive da radim. Mogu da radim dosta različitih stilova. Moj stil je realizam crno-beli, možemo reći kolor. Volim da radim i traditional tetovaže, dakle neki old school, nešto u tom fazonu, ali često odgovaram ljude od loših motiva. To su pre svega tribali, recimo, ili neke stvari. Ako recimo mogu da urade, primjera radi neku sliku vezanu za neki događaj u životu ili neku osobu koju žele da poklone neku pažnju, ja preporučim da urade sliku, ne da recimo napišu tekst. Da, ne da napišu, jasno. To je to ono što radim često. Šta vi volite, Đorđe? Da vas crtaju po telu? Pa ja ne volim mnogo da pričam šta volim da mi crtaju ili šta ta tetovaža znači. Uvek kad nešto nacrtam na sebi, to ima značenje. I to je vaše intimno, jasno. I ja sam negde od nekih starijih likova s kojima sam se u životu družio, koji nisu istetovirani, slušao neke priče i popio tu filozofiju kao nešto čega se apsolutno držim. Ja na levoj ruci imam par ruža koje su kroz totalno nekakvo senčenje urađene u trnju, a na desnoj strani imam mikrofon koji je urađen, onaj stari, kockasti, veliki, koji je isto tako tim trnjem obmotan. Naravno, to je nešto što ja imam u svojoj glavi. Zašto, kako, to je nekakva moja filozofija. Ali uglavnom, da li slučajno ili namerno, kad god se uradi nekakav dobar snimak ili kad god se uđe u studiju ili kad se uradi nekakav dobar spot, nekako mi se poklapalo sa nekakvom energijom kad je tetoviranje u pitanju. Onda sam obično odlazio kod majstora jer mi se rodi ideja šta bih želeo da istetoviram. Ali samo da podržim doktora, mislim da je strašno važno da ljudi koji se bave tetoviranjem, koji su umetnici, tatu majstori, kako se to kaže, naprave nekakvu uniju, jednostavno da bi zaštitili pre svega sebe od fake likova, a onda da bi zaštitili sve one neke buduće svoje mušterije i naraštaje koji budu želeli da se tetoviraju.
grozim se takvih stvari da to nije zakonom regulisano. Da, kao što je doktor Adamović. Jer postoje slučajevi o kojima se ne govori. Crna hronika uglavnom se svodi na nekakve užase koji nekako nisu realni i bliski u životu nekog čoveka koji se bavi nekakvim normalnim stvarima. Ali da se zakače bolest putem igle kod tatu majstora, znam dosta slučajeva i apelujem na sve ljude koji su rešili da to rade, a nemaju na sebi ni jednu tetovažu. Ako ste već rešili to da uradite, birajte ljude koji imaju kvalitetne boje, koji su apsolutno sterilni sa svim svojim aparaturama s kojima rade i naravno vodite računa da imate odnos prema svom telu, prema svom organizmu i zdravlju ispravan. Znači, proverite se pre nego što krenete u tu avanturu. Da, proverite, naravno, tiđite i kod lekara. Mislim da ste vi dali onako pravu završnu reč za ovu temu. Možemo se složiti svi. Kako da ne. Hvala vam što ste govorili za RTS. Mogu reći inspirativna tema. Razgovarat ću mi o ovome još. Hvala vam. Hvala. Podsjetili smo se Fokus grupe iz septembra i idemo dalje. Pionir srpskog stripa Jurir Pavlović Lobačev, poznati kao Đorđe Lobačev, još ranih 30. godina prošlog veka uneo je u nacionalnu štampu jedan novi žanr. U emisiji Mali program iz 1988. godine Lobačev govori o početcima stripa kod nas i još nešto. Kako je reklama za pastu za zube doprinela da strip postane jedna od vodećih vizualnih umetnosti u Jugoslaviji. Ja sam Đorđe Lobačev, taj koji je pre 50 i nešto kusur godina nacrtao prvi domaći strip. Kako je to sve počelo? Baš oktobra 1934. godine pojavio se u politici prvi strip uopšte u Jugoslaviji. To je bio strip Aleksandra Rajmonda na tekst Hjemeta. To je bio detektiv X9. Taj novi medij je odmah zauzeo mesto u svim skoro listovima i svi su ga zavolili. Iako moram da priznam da nije odmah bio priznat i zvanično. Nekako se ljudi libili da kažu da voli strip. Iako su svi, otvarajući novine, počinjali baš sa stripa. Kako je bio primljen uopšte od svih taj novi medij, vidi se po tome što, recimo, tekst za 3 praseta, koji su izlazili u politici za decu, u četvrtak pisao je Vladislav Ribnikar, direktor Politike. Tekst za Pepe Ljugu, koji sam ja crtao, pisao je Bata Vukadinović, Živojin Vukadinović, jedan od najboljih pera onog vremena. 35. godine vreme je bilo teško. Taman mi se bio rodio sin, a ja ostao bez posla. Pre toga sam radio u jednom francuskom preduzeću, Le Batignolles, to je bila građevinsko preduzeće i gradile nasip oko Pančevačkog rita, koji dan danas stoji. Onda se otkrila neka afera, to razume se u višim slojevima, pala je vlada Boška Jeftića i tako dalje, a mi sitna borani ostali bez posla. Trebalo je nečim, i kao što sam rekao, bila je svetska kriza tada, posla, tako reći, nigde nikakvog. I onda sam se setio da sam u školi, u gimnaziji, bio crtač. I tamo sam već crtao zgode naše i nezgode u zidnim novinama, u vidu pričica, u slikama ovako, što je neka preteča stripa. I onda sam počeo da se bavim reklamom. I tu sam imao sreću, što sam naišao na takvog jednog preduzeća Kušaković, koji, pored drugih parfimerijskih proizvoda, imao i svoj, pustio je u prodaju takozvani Kušaković kalodont za zube. Ja sam uradio svu reklamu za taj kalodont.
I što je najsmešnije, to sam radio u stripu. Čisto u stripu. Odnosno, mala jedna šlajfnica ovako koja je izlazila u novinama, razume se strani reklame, gdje se dvoje sretnu, on ili ona imaju loše zube, uzima Kušaković kalodont, istrlja zube, zube mu postaju divni i ljubav cvate, razume se. Otprilike ovako sve su te stvari bili, a to su u stvari bili ipak mali stripovi. Tako stoje stvari ovog utorka. Mi vas pozivamo da nam pišete. Adresa je takostojestvari@rts.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru, #takostojestvari, ali i gledati na YouTube kanalu. Gledajte nas sutra od 10 časova. Sa vama će biti Zoran. Ostanite uz RTS.